se baš drago što su organizovali ovdje u našem gradu i nadam se, sviđa mi se to što je publika došla, što je već sad neki grupni deo, a već ima puno Piroćanaca i nadam se da će doći još više kada budu u polufinala finala. Imamo 5 ekipe iz Pirota i kažem ponovo, stvarno mi je drago što se igra najbolji basket u Srbiji ovih dana. To pošto igrao sam dve ekipe, igrao sam i za Pirot 3x3, ja se nadam iskreno Pirotskom finalu, pa sada vidjet ćemo da li će tako biti.